Glavu ne znam, da si da si tam zeren i gotovo. Miko je malo prije do mene. Bože, dragi, gde sam ja? Vica, šta? Pa šta? A šta glumiš? Pa šta glumiš, Seljenko? A šta glumiš tada? A šta glumiš, te obraćam? Šta ne glumiš? A šta, kao, šta, šta ti kao mene obraćam? Šta je? A šta glumiš ti? Ti provociraš, ja provociraš 10 dana, bre. Dobro, okej, okay. Neka bude. Aj sad neću aj, sad da spavam, sad ovo, aj, sad ono. Pričali smo, čekaj. Čekaj, vrati, ne, pričali smo, ljubite vrati. Što je ribetina? Ribetina, ne. 5 minuta.